Zdravo dragice i dragići moji, naravno još jedan video za dragice, ali one su mi najvernija publika i ovdje da vam kažem da sam upravo krenula da uradim nešto što će neke od vas mnogo radovati, a neke će opet razočarati, ali eto ja sam godinama razmišljala o tome i eto od kako sam počela se bavim ovim YouTube-om i kao postala slavna ličnost do mojega. Uglavnom ljudi me gledaju i najviše komentara je bilo za ove jadne moje obrve što su u 80-ima očupane, što su se sad olinjale i svašta nešto, pa sam ja u posljednje vrijeme, možda ste primetili, počela to malo da docrtavam, iscrtavam. I na kraju se javila Aleksandra i ponudila da mi uradi obrve. Ja mislim da je tehnika microblading, ali će vam ona to sve detaljno objasniti. I ajmo u novu avanturu zajedno. Znači, ja nisam bila nešto za to, ali nikad ne reci nikad. Najbolja stvar u svemu tome je što to, od sad kad me bude neko pitao da li imam neku tatovažu, mogući ću da kažem da imam. Aleksandra se nalazi u Odžacima i idemo za Odžake. I sad se možda vama ne čini ovako da ja sad tu imam neke obrve kakve imam, ali verujte mi, jadne su olinjale. Eto, živo me zanima i reakcija i postupak i sve, kažu da to dosta dugo vremena traje, treba jedno 2 sata. Ja sam se već odavno dogovorila sa Aleksandrom i danas je taj dan. Mada, nije vam što mi nešto zgovara, jer sam pre par dana imala operaciju zuba, kutnjaka. Ja se nešto iskomplikovao, puku me koren, pa su morali to hiruški da izvade. I sad mi je jedna strana, da li se vidi, još uvek malo onako napuhana. Ali dobro, to ne smeta, ništa me ne boli. I nadam se da me ovo neće boleti, ili ja sam jako kukavica što se tiče bola. Znači, ne smem ništa da popijem protiv bolova, nikakav ibuprofen, aspirin, ovo ono, zato što to razređuje krv. Nisam smela tako čak ni jednu rakicu da drmnem. Šalim se. Znači sve ono što razrađuje krv nije poželjno. Idemo u Odžake. Šta je bitno? Bitno je kad krenete kod nekog da radite obrve ili bilo šta drugo, da proverite tu osobu i tu kliniku ili taj salon milion puta. Zato što ima svašta i nemojte da se vodite cenom, jer nešto što je jeftino ne mora da znači da je dobro. Možete sebi da napravite veće zlo nego korist. Lice je u pitanju i nema veze i da je drugi deo tela u pitanju. Možete dobiti infekcije, može svašta nešto da se iskomplikuje. Zato proverite prvo osobu kod koje idete. Ja sam za Aleksandru čula već pre par godina i posmatrala sam godinama njen rad. Meni je najbitnije bilo, naravno, osim higijene koja mi je na prvom mestu, znači to bude sve sterilno i uredno, bilo mi je bitno da ne dobijem one zelene obrve. Zato što sam vidjela kod drugih žena, lepo to izgleda prvi mjesec dana, ali vremenom, kao i svaka tetovaža, to nekako počinje da zeleni ili plavi i imate freak show, imate ono Adam's Family, znači zelene obrve. To mi je bilo broj jedan i nije mi jasno zašto obrve, ako ih crtavate, jel, ako ih radite, zašto uvek mora biti crnom bojom. Ja sam plavuša i smatram da ne treba da imam crne obrve. Ili neko ako je crveno okos, na primjer, zašto bi on morao da ima crvene obrve? Znači, to je bilo jako bitno i bitno je sa kojim se materijalom radi, koliko to stoji, da li se to razliva, svašta nešto ima da se istraži pre nego što krenete negdje. Sad, moram da vam priznam, odavno sam se, kažem, dogovorila sa Aleksandrom za to, ali danas, pre samog polaska, počelo meni nešto
što ja umem onako slikovito da kažem dupe, gaće, žvaće. I ja se bojim bola, u stvari ne podnosim bol i ne volim da me ništa boli. Iako kažu da se za lepotu trpi, meni je ono, dok moram brkove da počupam, već mi je frka. A danas me uvatila panika i sve sam gledala onda na YouTube one što su neuspele, neuspeli pokušaj, infekcije, svašta nešto, valjda se čovek optereti time i onda počinje strah da radi. Tako da sam počela se dvomim, a sve u cilju toga da ne bi išla, jer kao će možda da me boli. Da li će da boli, to ćemo da vidimo. Što se infekcije tiče, toga se ne bojim, jer znam da je žena sasvim čista, uredna i da je sve sterilno i da nije imala nikakvih problema. Ali eto, nešto jače od mene i onda kao počnemo da se plašimo, ali hrabra sam ja, jel da? Mogu da vam kažem da nisam tako jaka ličnost da bi se jako razočarala i u život i u ljubav i ljude, što kažu. Zato što od kad sam počela se bavim YouTube-om i to, stižu mi ponude sa svih strana, te botox, te fileri, te ovo, te ono. I posle stanem pa razmišljam, bože, da sam ja tolika nakaza da mi sve to treba, ali jednostavno ljudi žele da se reklamiraju i žele da rade, ali ja vam obećavam da nikad neću vam preporučiti nešto u čega nisam 100% sigurna i u ljude u koje nisam 100% sigurna i neću nikad uraditi ono što smatram da ne treba da uradim, samo zato što je za džabe i što eto kao dobila sam. Mogu da reklamiram ljude, ne treba ništa da platim, to kao pa ajde, idem ko majmun, da i ja nešto kao radim. Znači, u to vas uveravam 100.000 puta. Sad ja pokušavam da vozim i da snimam, no, uopšte nije bezbedno, tako da ću nastaviti kasnije, ali eto, dok vozim tamo, jel ima do, možda skoro sat vremena od mene do Aleksandre, ostavit ću vam i adresu i broj telefona dole. I čak je Aleksandra rekla da bi dala i vama nekima poklončić jedan za tretman. Znači, ko želi da pravi obrve, ali o tom potom, pošto ja sad ću da se koncentrišem na vožnju. Negde sam, ja mislim, sad na pola puta. Pa idemo dalje. Moram da vam priznam da ja u Odžacima do sad nikad nisam bila i eto vidite kad prihvatite avanturu nikad ne znate gde će put da vas nanese. To me podsjeća na onaj film Say Yes, da kažete da na sve, dobro ne bi baš na sve rekla da, ali evo, dođuh ja u Odžake. A živim eto toliko dugo u Somboru, za sve postoji prvi put, jel tako? Inače, put koji svi naši putevi ko sirotinske daće sam iskrpljen. O, Bože moj, bit će bolje, jel' tako? Evo nas, ulazimo u Odžake. Dragice moje, drugići moje, evo nas kod Aleksandre u njenom salonu na adresi, kao što sam vam rekla. Ali sam vam zaboravila da kažem da Aleksandra isto radi i u Novom Sadu. Tako da nije preko sveta, a pošto nas je iznenadila i daće jedan tretman, jel tako, džabe, tako da računate s time, znači da možete u okolini Odžaka, Sombora i tu, a možete i ono oko Novog Sada. Zdravo, Aleksandra je sad ovako pred kamerom, oficijelno. Ljiljo, dobro mi došla, drago mi je što si baš mene izabrala i što ćeš mi ukazati poverenje. Tako da, tačno je, znači, radimo na dve adrese, u Odžacima i Novom Sadu i organizovat ćemo nagradnu igru za tvoje dragi pratioce. Ti ćeš već vjerovatno smisliti da na koji način će i to biti. I tvoje buduće mušterije. Da, naravno, tako da, jako mi je drago što si danas i meni ovde. Je drago. Ja inače Aleksandru ne poznam lično, samo telefonski, a znam, kao što sam rekla, da Kristina ide već godinama kod nje i znam njen rad i posmatrala sam i gledala sam. I prvo, što kad sam došla ovdje kod Aleksandre, sam pitala, hoće da me boli jako? Da, to je inače jedan od najčešće postavljenih pitanja, da li će boleti. Uglavnom, kada kažu imaju strah, ja kažem koji strah je u pitanju, jer to su uglavnom dva najčešća, da li će boleti ili eventualno kako će to na njihovom licu izgledati.
Kada je u pitanju sama bol, zaista se radi površinski, bukvalno samo do tog drugog sloja kože. To je kao neko najminimalnije moguće udubljenje. Za razliku od klasičnih tetovaža, ovo spada u polutrajnu šminku, što znači da otprilike nekih godinu do dve dana traje sam taj efekat i samim tim što se radi pliće izgleda i lepše. I zaista nije bolno, opet kažem, to je individualan osjećaj. Mene će da boli. Već znam, ali ne mora da boli. Znači, uglavnom većina žena kaže da ih više boli čupanje obrva, što je stvarno nevjerojatno. Ja, da, i to boli. I ono što je super, što u toku rada koristimo teči anestetik, tako da je sam taj neki osjećaj neprijatnosti minimiziran. I ne bi trebalo zaista da bude. U stvari to se kao onako grebucka. U stvari, ajde da prvo kažemo, koji ćeš mi ti tehnikom raditi? Ja inače radim dve metode. Ja sam inače artista FI akademije, to je najveća svjetska akademija kada su u pitanju ovakvi tretmani. I radim dve metode, microblading, konkretno pattern bold brows i puder obrve. Sad si mi sve neko će znati. Ali, da, mogu i dobiti. Znači microblading, odnosno bold brows koji ja radim, predstavlja ručno iscrtavanje dlačica gdje se bukvalno jedna po jedna iscrtava. E sad, ono što je specifično kod te metode, što imamo i zakrivljene dlačice i mini dlačice i tu nam je cilj da to izgleda maksimalno prirodno. I raznih boja pretpostavljeno. Naravno, imamo za različite tipove kože i usklađujemo i sa prirodnom bojom. Zašto sam ja baš malo prije pričala mojim pratiocima da ja ne mogu da razumem zašto obrve moraju biti samo crne. I vidim, često se dešava da žene imaju crne obrve što postane zeleno i plavo posle, znači kao tetovaža. I šta sad ako neko crven ili plav ko ja ili nešto? Pa ne mogu, možemo svi imati crne obrve. Pa ono što je jako bitno da napomenem jeste da ja koristim pigmente FI Akademije. Ti pigmenti se proizvode u njihovoj fabrici u Nemačkoj i ono što je jako bitno jeste da su ti pigmenti organskog porekla, nisu testirane životinjama, dakle biljnog su porekla, ne sadrže teške metale i proizvođač garantuje da oni neće oksidirati u tu neku crvenu, zelenu, plavu boju. I to znači, je nešto što je meni, da, zaista, što je meni kao nekome ko se već dugo godina bavi ovim poslom i prosto i znam sve kakvi rezultati mogu biti, zaista jako bitno i apsolutno samo te pigmente koristim u svom radu i naravno postoji, ja ih usklađujem sa bojom prirodne dlačice. Tako da to je negdje što je jako bitno i prosto i kakav je ten i tako dalje. A kaži mi, alergije i to se javljaju na takve boje? Što se tiče toga, to do sada zaista nije bilo problema. Što se tiče alergije na samu boju. U slučaju da je neko od klijentkinja alergičan na nešto ili boji se prosto nekog rezultata, mi imamo testove koje možemo uraditi pre samog tretmana i na takav način biti sigurni da je bezbedno. Ja lično, evo kažem, za ovih 5 godina koliko radim, zaista nisam imala ni jedan slučaj alergije, ni na šta, a na boju pogotovo. Dobro, ja bih radila test, pošto sam ja davno nekad imala alergiju na polietilen diamin, tako stručno se zove, a to je zbog mog posla i zbog svega, pošto sam bila parkirana iza ogromnog štampača koji štampa velike crteže i to, pa je to godinama duvalo u mene i stvorila se alergija na tu crnu farbu. Nisam primjer mogla čitam novine zbog te crne boje, ali to je vremenom nestalo, kako došlo, tako i otišlo. E sad ja ne znam, pričamo o 15 godina, pre 15 godina, ne znam da li ću reagovati, zato bi ja volala da uradim taj test prije toga i da mi daš neku anesteziju, da me uspava, ako može, pa da me provudite posle. Dobro, pre neki dan sam preživala zub, tako da ću valjda i kod tebe preživati. Kažu za lepotu se trpi, ali ja baš ne. Zaista, evo, moj iskustvo govori jako, jako, jako mali procenat žena. Možda nekih 5% je malo više osjetljivo, zaista, ali većina njih dođu sa tim nekim strahom da će to boleti, da je to sad nešto, ali daleko od toga. Znači, meni radiš microblading. Bold obrve. Bold, a koja je druga tehnika? Druga tehnika, to je što sam htjela da kažem, također puder obrve. One se rade sa mašinicom, isto se rade plitko, isto spada u polutrajnu metodu, samo što se cijela površina obrve osenči sa tom mašinicom. E sad, to je otprilike neka tehnika koju ja više preporučujem onima koji imaju dosta prirodnih obrva i onda žele da definišu. A također možemo raditi i microblading obrve sa tim blagim senčenjem, što ćemo možda
i tebi uraditi na kraju, to otprilike na kraju tretmana procenim da li je potrebno to senčenje ili nam je dovoljan mikroblading. Znači mikroblading ide za ove oko očarupane kokoške, to što sam ja. A ja mislim Kristina da ima tu drugu tehniku. Da, tako? Kristina sam radila mikroblading dok još nisam radila bold obrve, to je bilo ono bukvalno na nekom početku, pre možda 5 godina sad, da, ne znam, tačno 4-5 godina. Onda smo, posle toga sam počela da radim puder obrve, onda je se to svidjelo, pa smo prešli na puder obrve. Tako da ona sad trenutno ima puder obrve, ali jednog dana ćemo se možda i vratiti na bolu. Ja ću staviti par Kristininih slika, čisto da se vidi kako to izgleda, tvoj rad. Kažem, ja sam te pratila, eto i kroz nju i gledam na tvoj Instagram i na sve. Na Instagramu također možete dobiti više podataka od Aleksandre. Ja sam išla da špioniram tamo, da ja vidim šta i kako. I jako mi se sviđa tvoj rad, jako mi se sviđa rezultat tvog rada. Znači, ne sad ovog trenutka, sad ti kad mene uradiš pa da mi je to lijepo, nego i posle 6 mjeseci, i posle godinu dana. Jasne, to je jako bitno. I ono što ja kažem, ona će se svakako za tih nekih mjesec dana koliko traje za lečenje. Zapravo, već se posle nedelju dana one maltene se i vidi rezultat, ali posle mjesec dana kada se naš epidermis regeneriše u potpunosti, mi vidimo taj pravi rezultat. I to je ono što je negde moj cilj, da to izgleda maksimalno prirodno. Jeste, to mi je važno da ne budem ko Brooke Shields ili onaj iz ulice Sezama, kako se zove, nešto ima obruvu, onako jednu, znači dva prsta, vidim da žene dosta preteruju. To je ono što sam htjela da kažem, ono što je karakteristično za ovakve vrste tretmana, da se ti loši, za naš ukus loši radovi, vide iz aviona, a ovi koji deluju lepo, koji su prirodni, ljudi ni ne znaju. Niko neće ni znati da je ono urađeno, vide da je nešto lepo, ali ne zna šta je. I samim tim nam više skreću pažnju ovi, da kažem, tamni, deblji i tako dalje. Tako da, eto, to je isto nešto jako specifično. Jeste, pravo si. Zato što sam ja pričala sa mojom prijateljicom Radom, ona je inače crvenokosa, ima uvek lepe obrve, i nešto sam pričala, jel stvarno puno sam komentara dobila dok nisam iscrtavala obrve za moje obrve, i kaže na njoj, reko, razmišljam da li da idem, da li da ne idem, šta da radim, i ona kaže, pa ja to radim već godinama. Preko, koliko ću raditi godinama, mislim, uopšte se ne vidi, ne primećuje se. To je jedan primjer. Znači, zaista jeste poenta da to izgleda prirodno, da se ne vidi iz aviona, znači prvo se pojavi osoba, pa onda njene obrve, a ne obrve posle. To je negde naš cilj, čemu težimo. Sad ja moram svašta da pitam, što bi te svi ljudi pitali. Znači, mi kad smo se dogovorili, da li ima neko ko ne može da radi obrve? U suštini, ono što je također meni izuzetno bitno i bez čega apsolutno ne zakazujem termin, kao što sam i tebi poslala zdravstveni upitnik, tako šaljem i svakoj svojoj klijentki zdravstveni upitnik, i tu postoje neka osnovna pitanja, naravno za žene, da li su trudne, da li doje. Negde naša preporuka i jeste da se tada u tim danima ne rade tretmani, jer prosto hormoni su drugačiji, pitanje je kakav će biti rezultat, i prosto zašto da mi imamo tu neku odgovornost, ne daj Bože, zaista realno ne može ništa da se desi, ali eto, u tom periodu žene prosto imaju neka pametnija malo posla, da se odmaraju. I ono što je jako bitno, ipak je to neka promjena na licu, koliko god da to bilo lepše, urednije, ženi je potrebno određeno vrijeme da prihvati tu promjenu. I samim tim, trudnicama, kako ide ta regeneracija? U trudnoći je verovatno mnogo teže da prihvate, i to su, eto, recimo neki primjeri kad mi izbjegavamo. Onda zatim, naravno, jako mi je bitno da žena ne pije neke lekove za razređivanje krvi. Isto tako. Tako da ima tu dosta stavki u tom zdravstvenom upitniku. Naravno, da li ima nekih kožnih oboljenja, to je isto jako bitno. Mi na akademiji imamo i doktora koji je tu za nas 24 časa, tako da u slučaju da mi nešto ne znamo, nismo sigurni, on je za nas tu. Apsolutno, što se toga tiče, je jako bitno da bude bezbedno. Što se tiče tog samog procesa regeneracije, postoji post-tretmanska nega, koja se sastoji uglavnom od pranja i mazanja sa kremicom 2 dana, i otprilike to je to. Izbjegavati sunčanje, to kažem svim ženama koje planiraju recimo da idu na more ili na godišnje odmore. Solarium, verovatno. Solarium, sauna, znači prosto ako planiraju već da idu na neko kupanje i javne vode, da onda ulože tretman nakon toga. Evo, sad je već septembar, tako da sad je idealno vrijeme. A što se tiče sporta, to ja sam ovako sportski tip, me jako zanima. Pa to bi isto bilo dobro, makar nekih nedelju dana odložiti se neke aktivnosti, tako je, zbog znojenja, zbog prašine. I prosto to, koža sama po sebi mora da se zaleči, i
bitno nam je da se klonimo svih mogućih infekcija. Znači, ne morate ništa ni po kući da radite, imate bolovanje, jer ste kao na bolovanju, ne smete da vam se upropaste obrve, ali tako? Ja nisam uopće. I kaži mi ovako sad kad se uradi to, sad, ili mogu ja da idem na ulicu, će to izgledati strašno ili... Ne, apsolutno, vi nastavite se svim vašim aktivnostima. Da, kako će to izgledati? Posao. Biti jako tamno ili ne? Samo crvenilo oko obrve je prisutno možda nekih 20 minuta. Prosto ja kažem, u toku rada se non stop briše boja, briše boja, briše boja i samim tim je normalno da će se pojaviti crvena koža. Znači, bukvalno da ništa ne radite, samo da brišete kožu konstantno i to je jedino. Znači, što nestaje nakon 20 minuta, nakon toga prosto sam proces, sutradan možda budu malo tamnije i onda prosto kreće taj proces za lečenje. Kod nekog se ljušte malo više, kod nekog malo manje, ali evo kažem, što se tiče konkretno ovih bol dobrava, zaista su mi žene prezadovoljne, čak i kažu da nisu imale nikakvih posebnih promjena, tako da eto, ispratit ćemo zajedno sa tobom. I šta dalje? Sad uradimo to i onda da li treba neka kontrola, neko ponavljanje, nešto? Da, kako se to dalje? Ja svim ženama kažem, znači posle tih nekih mjesec dana ili recimo za 3 nedelje se one meni jave. Naravno, mogu i već u vremenu za apsolutno za sve da me pozovu, da me pitaju, ali ta neka, kažem, obavezna kontrola nakon 3 nedelje da se jave i tu već one i same mogu da procene da li im je potrebna ta korekcija prva ili nije. U slučaju da jeste, to se onda odradi ta minimalna korekcija. Sasvim je normalno da prvi put kada se radi tretman da čak i do 20% dlačica izblede ili možda neka nestane i to su ti neki detalji koji se rešavaju na toj prvoj korekciji nakon mjesec dana. U slučaju da je sve ok, da nema potrebe, onda možda za nekih 6 mjeseci i tako dalje. I to je to. Znači kako idu? Ide sad, znači prvi put se odrade, ima kontrola za 3 do 4 nedelje i posle na 6 mjeseci? Ne, nije obavezno na 6 mjeseci, ali kažem na nekom godišnjem nivou. Jednom godišnjem. To već i sve zavisi od preferencije klinike. Prosto neko voli da one budu onako malo jače, nekome ne smeta kada one malo izblede. Tako da i prosto svačiji tip kože drugačiji. Ono što definitivno jeste da suvlja koža mnogo bolje i drže zadržava pigment nego maslina. Ja imam maslinu kožu. Da, onda ćemo... Da, onda ćemo se češće družiti. Onda ćemo odraditi možda i senčenje. Da, ne moramo sve odmah na početku. Ono što svakog zanima je cena, a cena zavisi recimo od metode, od tehnike, od stanja, od svega nešto. Tako da nećemo pričati sad, iako smo se raspričali po kokoške, ali smatram da je ovo sve što treba da se zna. Aleksandra će ostaviti, to jest ja ću vam napisati dole link za njena Instagram, je li tako? Tako je, za Instagram i za Facebook stranicu. I za Facebook. Tu me možete kontaktirati i da pitaju poruke, sve apsolutno sve što ih zanima. Ono što ja najviše volim kad meni ostaje broj telefona, ja ih pozovem i prosto im ispričam sve što ih zanima. Tako da, Tako da, ako ja nisam nešto pitala, slobodno. Uvijek ima nekih pitanja. Da. Da. I sad, znači, kako sad idemo? Sad sam ja došla ovdje. Mm-hmm. Ispunila sam onu zdravstvenu listu, tako da nazovem, i sad idemo sa iscrtavanjem, ili idemo na odmah na anesteziju ili ćemo prvo da iscrtavamo? To tek ide na sredini tretmana. Prvo ćemo iscrtati oblik sa olovkom. Dobro. Naspram tvojih crta lica, što je jako bitno. Imamo... Meni je bitno jako da to izgleda prirodno, znači. Da, naravno. Ja ću gledati, pošto si ti naglasila da ne želiš da one budu deblje, apsolutno ću gledati da ispratim debljinu tvojih prirodnih obrva. I ono što bih samo volila da ti napomenem, da svakako oblik mora biti za nijansu deblji. I to je nešto čega se boje žene kad vide oblik. On svakako mora biti za nijansu deblji. Zašto? Iz dva razloga. Prvo, zato što se crta unutar tog oblika, a drugo, kada se one zaleče, znači za tih nekih mjesec dana, one će se još dodatno skupiti i suziti, znači one se proziru kroz kožu, one više nisu na površini i onda samim tim izgledaju još tanje. Ono što si ti meni rekla u našem razgovoru je da postoji neka aplikacija da možda se vidi kad se to iscrtava, da se ono sve nešto, to postoji ili? Jasno, to je aplikacija koju koristim prilikom određivanja oblika, aplikacija za simetriju, koja meni zaista dosta pomaže, a nekada i vizualno ovako kad pogledamo ne možemo da vidimo te neke detalje koji se vide na aplikaciji. I mi onda merimo da su one simetrične, što je naravno jako bitno, i moramo uzeti obzir da se to radi u stanju mirovanja. Jer kada klijentkinja otvori
oči. Može se desiti prosto da je takva ekspresija, što i jeste kod većine žena, da podigne levu ili desnu obrvu i samim tim onda one deluju nejednako. Dakle, to ne možemo uzeti u obzir jer prosto nikad ne mogu da znam da će ona dići levu, da će desnu, da će se smejati, da će se namrštiti. Da, nego, apsolutno je bitno da se ta simetrija meri u stanju mirovanja. Kada je ona opuštena, kada su oči zatvorene, kada nema mimike i ovaj, onda super, na osnovu toga se meri simetrija. Ništa, hoćemo da radimo, pa ćemo usput da kažemo i na koji način, da se dogovorimo na koji način ćemo da ispratimo tu nagradnu igru, pošto si ti rešila da nagradiš nekog. Da ti pitam, ima muškarac? Za sada nisam imala nijednog muškog klijenta, iskreno to da budem, interesantno. Ali naravno, ko zna, ako je neko zainteresovan, može se. Možda neke veštačke brkove ili tako nešto. Ili bradice, ne znam, ali to može uopšte? Pa nisam iskreno čula za brkovi bradu, ali za glavu jesam, znači može da se odradi te tačkice koje će imitirati neke prirodne one dlačice. Da. To je interesantno za sve naše seksi proćela da gledalci. Ja to ne radim, ali imam koleginicu koja radi, tako da u slučaju da ima neko koje je zainteresovan, može se javiti pa ću uputiti. To i za muškarce nešto imamo. Dobro, ništa. Evo me ležim na stolu pod svetlom. Svetlo mora da bude jako, je li tako? Aleksandra je iza mene. I krećemo se iscrtavanjem. Moje obrve su sad našminkane. Tako da možeš da skineš da ljudi vide kako izgleda strašilo bez obrva. Može, evo stavimo rukavice. Dobro. Jako bitna stvar. Higijena je izuzetno bitna, pogotovo kod ovakvih tretmana. Ja inače ne volim da se snimam kada imam naočin. A dobro, nema veze i ja. Ajde da vidimo što se krije iza ove šminke. Tu su obrvice, nije da ih nema, samo i treba malo lepše oblikovati. Da, malo trč. I jedna mi je uvek jača, a druga mi je tanja. I što mene ne gleda, što su mi tako okrugle. Da, što je kao oblik polumeseca. I jeste, da, kao neki oblik kojeg nema. Sad morat ćemo da obrišemo i ovaj punčić sa lica. Dobro, nebitno, sve se briše. Čula sam da su ravnije obrve znak mladolikosti, je li to tačno? Ravnije u smislu gornji deo, da je kao baby face. Uglavnom, ono čemu mi svi težimo jeste malo naglašeniji taj gornji luk. I to je ono što mi žene i traže i što nekako ide u skladu sa crtama lica. Zato što prosto daje neku vedrinu licu i definitivno sve žene izgledaju mlađe sa takvim oblikom. Sve će budu mlađe. Krećemo sa crtanjem pa se vidimo, pošto ja ovako snimam držeći telefon. Ali bitno je da se sve to naglasi, jer ako neko bude odlučio da radi, treba da vidi kroz šta sve, šta ga sve očekuje, je li tako? Kroz šta sve prolazi, tako da nema laži, nema prevare. Pre samog rada ćemo detaljno očistiti kožu lica sa ovom penom, što nam je jako bitno da mrtvi sloj kože skinemo u potpunosti i da bude apsolutno čisto lice i spremno za tretman. To je nešto kao hidrogen, ali tako nešto šuška? To je pena sa FI Akademije koja je specijalno napravljena za ovakve vrste tretmana, tako da samim tim znamo da je apsolutno bezbedno. I malo pecka. Jel? Zato što imam baš jako osjetljivu kožu. Jako bitno, ali da je materijal kvalitetan? Kako da nazvam to, materijal je tako? Jeste, jednostavno nekih, da kažemo, 30% zavisi, 30-40% zavisi rezultat od materijala i rada, 30% zavisi od kože i 30% zavisi od nege nakon tretmana, tako da... A 100% od onog ko radi. Sva tri faktora su jako bitna. Dobro. Tu je sad čisto, tako? Sad smo spremni za oblik. Jau. A neće mi još boliti. Neće još. I za sve one koje me gledaju na TV Flogu,
Posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.